U Bibliji piše da je sve moguće onima koji veruju. Neverovatna tvrdnja. Ali, hajdemo redom. Pokajanje, kao što je rečeno u prošloj emisiji, predstavlja okretanje od greha ka Bogu. U smislu primanja oproštenja od Boga, sestra bliznakinja sa pokajanjem je vera. Biblija mnogo kazuje o veri. Isus Hristos, dok je bio na zemlji, pozivao je ljude da imaju veru u Boga. Zapravo, to je bilo jedno od njegovih primarnih učenja tokom trogodišnje mesijanske službe. Imajte veru u Boga, govorio je. Mi ne možemo primiti Božje oproštenje ako ne verujemo. Ne možemo ništa da radimo da bismo zaradili oproštenje. Oproštenje je za nas daleko skuplje nego što bismo mi mogli da sakupimo našim radom, našim novcem, našim hodočašćima i sličnim tricama. Bog nam oproštenje daje besplatno. Zašto besplatno? Zato što je ono toliko vredno, toliko skupo, da ga nikada ne bismo mogli platiti. Vidite, vera nije nešto komplikovano. Ona znači prosto ispružiti ruku i primiti ono što Bog nudi. U jednoj od svojih poslanica apostol Pavle piše da smo spaseni blagodaću po veri. To su dve važne reči koje nalazimo u Novom Zavetu, blagodat i vera. Značenje ovih reči je vrlo jednostavno. Blagodat je, možemo reći, ispružena Božja ruka koja nam pruža pomoć, blagoslove, oproštenje i snagu za svaki zadatak sa kojim ćemo se u životu ikada sresti. To je Božja blagodat. Šta je vera? Vera je naša ruka koja se ispruža da uzme tu pomoć i te blagoslove iz Božje ruke. Evo jedne jednostavne ilustracije. Ja želim da vam poklonim Novi Zavet. To je moja ispružena ruka. Kako ćete vi dobiti taj Novi Zavet? Tako što ćete mi poverovati da ću učiniti to što sam rekao i svoju veru potvrditi napisavši nam pismo sa svojim imenom i adresom da bismo znali gde i kome da pošaljemo obećani Novi Zavet. Već sam naglašavao da nas Bog neće primorati ni na šta. Neće nas terati da uzmemo nešto što ne želimo da primimo. Dao nam je slobodu izbora. On ne želi nerazumne robote koji čine samo ono što su primorani da čine. On želi da donosimo odluke. Kada ja izaberem da verujem, doneo sam odluku. Rekao sam, Gospode, ja verujem da je Hristos umro za moje grehe i da je ustao iz mrtvih i ja ga prihvatam za mog spasitelja i gospoda. Biblija ima što šta da kaže o sili koja se nalazi u imenu našeg gospoda Isusa Hrista. Nema drugog imena na zemlji kroz koje možemo dobiti spasenje, kroz koje možemo dobiti oproštenje grehova. I vi možete primiti oproštenje ako ispružite svoju ruku. Ako kažete, Gospode Isuse, ja sam grešnik, želim da se obratim od svojih greha. Verujem da si ti umro za mene i prihvatam te u svoj život. To je bila jednostavna molitva, zar ne? Traje kraće od jednog jedinog minuta, ali ako je molite ozbiljno, možete postati Božje dete. Pokajnička molitva nije čarobna formula. Bog ne traži specifične reči. On je kao otac koji, kada sluša govor svog deteta, ne traži da mu ono ponavlja određenu formulu i da mu recituje književnim jezikom. Njega nije briga ni za gramatiku svog deteta, već za ono što dete želi da kaže. Na isti način, kada govorite Bogu, znajte da on više osluškuje vaše srce nego vaše reči. Isus je rekao, onoga koji dolazi k meni nikada neću odbiti. Nije bitno ko ste. Hristos nije umro samo za hrišćane. On je umro za grehe celog sveta. Biblija sva ljudska bića stavlja u istu kategoriju, koje god da su religije. Svi smo mi grešnici. Nema razlike između ovoga ili onoga. Svi smo rođeni sa istom prirodom. Svi smo rođeni daleko od Boga. Biblija jednako svima nudi oproštenje tvrdeći, Hristos je umro za sve vaše grehe. Pišući crkvi u Efesu, apostol Pavle izjavljuje, Bog nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima u Hristu.
Kako to da neki hrišćani duhovno rastu i više i brže od ostalih? Razlog je vera. Možemo reći, Božji blagoslovi su kao gozbena trpeza. Naprimjer, ako odete u restoran gde se služi švedski sto, trpeza je prepuna, ali hrana neće sama skočiti u vaš tanjir. Vi morate otići do stola i uzeti ono što želite. Ako uzmete malo, to je vaš izbor. Neko drugi je možda napunio svoju činiju do vrha. Vi ste mogli da učinite to isto, ali niste. Tako je to sa mnogim hrišćanima. Ne uzimaju sve što im Bog nudi i zato ostaju slabiji i nedozreli. Vera znači videti stvari koje nam Bog pruža i uzeti ih. Razmislite o Pavlovim rečima. U Hristu Bog nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima. To znači da smo dobili sve što našem duhu treba, počevši od oproštenja. Zapamtite, oproštenje greha je tek početak. Sve o čemu je bilo reči u prethodnim emisijama iz ovog serijala, bilo je tek polaganje temelja za čudesnu supergrađevinu koju ćemo izgraditi u emisijama koje su pred nama. Brisanje zlih beleški naše prošlosti, uklanjanje naše krivice, isplata našeg duga, izmirivanje starog računa, jeste temelj koji se polaže kroz pokajanje i veru. Obraćenje, ispravljanje prošlosti i prihvatanje Božijeg oproštenja, ispružena ruka kojom govorimo, Gospode, ti si mene blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima u Hristu. Želim te blagoslove da primim. To je princip koji nalazimo u Bibliji. Naprimjer, u Evanđelju po Mateju čitamo da su dva slepa čoveka došla Isusu i zamolila ga da isceli njihove slepe oči. Oni su znali da Isus ima silu da otvori njihove oči i molili su ga da ih isceli. Isus je želeo da im pruži zdravlje, a oni su želeli da prime zdravlje. Ipak, Isus im je postavio pitanje. To je princip u Božijem postupanju sa nama. Recimo, da tražimo oproštenje od njega. To je prva stvar koju mi tražimo, a Gospod odgovara. Veruješ li da ću ti oprostiti? Ako odgovorite, pa Gospode, nisam baš siguran, oproštenje nećete ni dobiti. Kao sa ona dva slepa čoveka o kojima piše u Evanđelju po Mateju. Zamolili su Isusa da im daruje vid, a on ih pita, verujete li da vas mogu isceliti? Što bi bilo da je onaj koji je odgovorio rekao nešto poput, pa nisam baš siguran, Gospode, nisam siguran da možeš. Otišli bi kako su i došli, slepi. Razumete li šta bi se dogodilo prilikom takvog scenarija priče? Oni su želeli da progledaju i Isus je želeo da progledaju, a ipak nisu progledali. Šta je nedostajalo? Vera. To je sve. Zato ponekad možete pristupiti Gospodu sa velikom željom za nečim. Bog također može imati veliku želju da vam to daruje. Možda ćete reći, ja imam želju, Bog ima želju, znači da ću dobiti. E pa nećete. Postoji još jedno pitanje na koje morate da odgovorite. Verujete li da će Bog to učiniti za vas? Slepi ljudi koje spominje Matej nisu odgovorili, pa ne znamo baš. Rekli su, da, Gospode. To je smelo priznanje. Da, Gospode, mi verujemo da možeš. Šta se potom dogodilo? Isus je dotakao njihove oči i rekao, neka vam bude po vašoj veri. Razumete li poentu? Isus nije rekao ni prema vašoj želji, ni prema mojoj želji, nego prema vašoj veri. Dragi prijatelji, pred sam kraj emisije čujte šta ću vam sada reći. Da ste od Boga dobili sve što ste želeli, imali biste mnogo toga. Da ste od Boga primili sve što je On želeo da vam da, imali biste još i više. Pa zašto nemate? Bog želi da vam daruje, vi želite da primite i ništa. Zašto? Zato što kada Gospod pita, veruješ li da ću ti dati, vi odgovarate, pa nisam baš siguran, a Gospod dodaje, neka ti bude, ne prema tvojoj želji, ne prema mojoj želji, nego prema tvojoj veri. Ako
Kada pada kiša, jedna osoba izađe pred kuću sa malom čašom da bi nahvatila kišnicu, druga osoba izađe sa vedrom, a treća sa velikim škafom. Ko će od njih nahvatati najviše vode? Jamačno, ona osoba sa škafom. Ipak, prva osoba ne može reći da je kod nje padalo manje kiše nego kod one treće. Ne, prva osoba je koristila malu čašu da bi zahvatila blagoslov koji je padao sa neba. Tako je i sa verom. Božji blagoslovi su na raspolaganju svima. On nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima, ali neće svi primiti jednaku količinu blagoslova. Koliko će primiti, zavisi od toga koliko veruju. Znate, verom Bogu činimo čast, jer njome potvrđujemo da je Bog istinit i vredan poverenja, a Bog jeste istinit i jeste vredan poverenja. Tako verujte, tako će vam i biti. Amin.